Poznato je gospodine Jovanoviću da se u okviru programa prekogranične saradnje naše opštine sa Bugarskom realizuje, pored ostalog, i projekat izgradnje mini pitch terena u Prčevcu. Tigar Inkom, pored ostalog, delimično izvodi ove radove i odgovoran je za ovaj posao. Prvo da kažemo kakva je sada situacija, vidimo da su radovi na početku. Šta sve sada predstoji? Ovaj projekat Tigar Inkom radi sa preduzećem Toplota i to je projekat prekogranične saradnje u vrednosti od 101.000 evra. Radovi su na početku, da kažemo, možda se odmaklo 20% od planiranog. Urađeno je, znači, obeležavanje igrališta, ograđivanje, rušenje starog asfalta, iskop zemlje i iskop nasipa. Počelo se sa izgradnjom sanitarnog čvora, međutim tu smo naišli na male probleme sa komšilukom koji su se žalili da mogućnost takvog objekta može da uslovi neprijatne mirise i tako. Iz opštine su zvali, zamolili su nas da zaustavimo izgradnju tog dela, tako da smo tu stali, a ostalo sve ide po planiranoj dinamici. Izvršena je nabavka, naručenje mobilijara za decu, tih igračaka kojih ima više različitih vrsta i naručena je veštačka trava. Eto, to je to. Dakle, prema dinamici radova, šta sada sledi posle ovih pripremnih, ako tako mogu da kažem, radnji? Pa nakon toga, znači, normalno sve ostalo priprema terena za polaganje veštačke trave. Imamo, znači, okolo idu behatom ploče, znači, i to je poručeno isto. Tako da, eto, to je to. Kompletan objekat treba da bude završen do 10. septembra i ja uopšte ne vidim nikakav problem da se u tom roku završi, čak očekujem da bude i ranije.